I posljednje da imamo kao što te danas rekao Minecraft. Igramo Minecraft. Znači tako, a sad ćemo da tako napravim. Sad mi ovdje treba ovdje na touch. Tako to. Da je to. Ovdje sam pročitao pravila. Sad znam šta treba, šta ne treba. Možeš ući u game mode. Ali ja bih preporučio da neću da čitam. Znači, svijet. Bilo kaj svijet. Znači, samo ću ono kao ime. Ajde ono ime što sam rekao. Što ću sad da smislim. Ako sam smislio jedno ime, 100. Posto ceo svijet. 100% ceo svijet. Evo ga, znači, na easy. Ovo samo to radim i tako to. Ono često uvijek uzimam. Pravit ćemo easy, bonus chest, create, čime će da mi bude ovako, ne mijenjam ništa. Možemo u sljedećoj toj epizodi da radimo, ona epizoda će da bude, pa, ne znam, 12 minuta, tako što. Nek bude bilo koliko epizoda, tako nešto ću vam pravimo ovom kuća i tom. Sjetite se ono kad sam pravio jednu kuću, pa mi crashovao Minecraft ceo. Znači nema. Kop. Znači ljudi, mi ćemo ovom da igramo Minecraft bilo koliko epizoda dok Minecraft ne budu znači kad Minecraft ne bude više u modi da ćemo da igramo znači nešto glupost i vidi. Sve se brčka, sve se potetuje. A svinje? Voliš potetu? Imam ideju. Mogu da nađem, na primjer, pustinju. Mogu da nađem, ali ne nađem pustinju baš. Ali ako... Čekaj, ja sam već u pustinju. Ovu piramidu nađem, pa imam sad ću malo. Znam da ću. Ja mogu na pustinju. Znači, nije kao da Luka mrzi pustinju. Nije to kao hit da kao mrzim pustinju ili tako nešto. Ali ja mislim da idemo do statke. Znači prvo moramo da nađemo kao i u svakom Minecraftu.
Prvo moram da nađem 3 gume, a mi se vidimo, šalim se. Znači još moram da nađem samo što uradim kao što se u svakom Minecraftu uradi. Ovako, pa, tako. Evo, Minecraft je gdje bili, gotovo. Jao, ljudi, jao. Dobro. Ako mi treba, na primjer, sakla sam imam skopali, sve, Imamo vodu, tražim mamo, pa već imamo ovo. Mislim, imamo kao ispod što sem. Nema ovo kao... Evo, ljudi, samo ću da ubijam malo. I gotovo. Ovo je želite samo da... Ne znam, ovo ima 5. Znam da nema ovo 9, ali ovo ima 3, a ovo ima koliko? Znači ova dva su ista, ali ja bi ovo uvijek da se vidi trebalo. Meso. Pa da ima meso. Pa da, tamo mi je meso, 100%. Znači to nije prava ovca bez mesa. Mislim da imaš meso, onda nisi. Nisam to tražim samo ovce, ali ja već znam da mi je moj dom. Znači znam da mi je dom, samo ovdje isključujem. Znam da ću da pravim pustinju, samo idemo u pustinju dok se ne nađem. Evo tu već pustinju da ne bude vatmad. Znači ja mogu ovako tako da pravim farme i to. Živci, sjajno. Komand za moj krevet. Alo, gdje ćete? Ovčice, gdje ćete? Moram da vas iskoristim za moj bili krevet. Pa ću moj bili krevet da obojim u plavi. Kad nađem lapis. Alo. Nema čita. Dva. I durability ne mogu da pokažem. Evo vidiš. Taman kad meni treba 3 ovce, onda se spomnio. Znači ja nađem 6. Onda ja kad ih tražim 100 godina nema i nigdje, a ovdje. Znači, ja ću da pravim kuću ovamo, znači moram prvo neku glupu kuću da pravim običnu. Ne kao običnu. Ovcom. Ne znam ko bi tebe ubio, ja sam vrlo dobar. Neću da bijem nikog u ovom preživljavanju osim zombija. Super. Ti voliš ovo, znači voliš dobro dođe. Ko voli jabuku, čovjek voli jabuku, a ko ne voli jabuku, čovjek ne voli jabuku. Znači prvo ovako. Ode mi je crafting table. Sve da smo u kosu vidi gdje smo samo asa. Idemo. Hop. Tako se ne pravi ono što sam ja mislila, nego ovako. Pop. I ovako. I ovako. Rekoh ovako. Evo ga. Ili krevet. Wait. Krevet. Ja sad ovo mogu da pretvorim u 4 bloka. Da, ja mogu 4 bloka. Ništa. I sad moram da idem tamo na pustinju.
Mislim, ja sam već upustio, ali... Tamo. Mislim, pustinja mi je uvijek bila dobra, onako kao za... Ali nikada da se ne spomnim u pustinji. Evo ga, prilika jednom nađem u mom preživljavanju. I moj svijet će ceo da bude popunjen. Evo ga. Idem ja da malo kopam. Čekaj. Gdje je jedno drvo? Drvo. Gdje ste svinčići? Noć. Tako da će mi trebati cijelo ova dva drveta. Dva drveta će biti. Pa cijelo. U početku je to stravo, gdje je jednu diamanti u survivalu. Nešto najloše. Znači, please diamanti može uteći. Može u epizodi kad nađem Diamond da je reći. Epizoda moj prvi Diamond će da bude 85 dana. Znači, nisam 85 epizod, pošto ja nisam toliko sreće kad nađem mene na kao dati. Tek će naša dva Diamonda za gradom za jednu sekundu. What the fuck? Sada prespavamo, gotovo je. Ali neću tu, nego moram u postinju lepo da prespavam. Beži od mene! Evo ovaj kill, što mi daje gladnoću. Smrdljući od mene. Sad sam gladan sam, mnogo sam gladan. U Minecraftu. Nemam se ono život, ali moram naći samo please, ljudi, bar malo mogu naći. Ono, creeper! Šta je? Ja mislim da ne bi trebalo tu sad. Evo. Tu mi je bitno na kraju da vidim inventariju. Šta?
Hopi. What the fuck? Ah! Ah! Мрачу. Влади! Хоп, хопа, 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 хопа. Что? What the fuck, what the fuck, what the fuck? Как зовут? Он чужок, слышишь? Смотри. 2. Давай. Куй. Moram što brže napravim kuće ovih koji su prajaki za mene. Ono kao prajaki. Ste čuli onaj glas? Ljudi stvarno ono kao želi da razborite. Mnogo je strašan glas ljudi bilo. Znači ljudi ja sam mrtav. Previše se uplašio od onog zvuka. Kao da je to bio nešto tako je bilo. Jedno vrata. 14, znači 3 vrata, ali ovdje mogu da stavim. Pa da, tu mogu da stavim. Budala sam. Ljudi, budala sam. What? Ej, hoćete da me bijete? Znači neću da ih prežijem, bo oni su repardirani. Repardirani su oni, ja ću da ih pustim, pošto su oni repardirani. Da, repardirani znači isto kao da oni su repetirani. Kao puška, ali... Čuti! Tu smo! Evo ga. Gotovo. Moja prelepa kuća, ali sad mi treba malo stakla. Znači prvo ovako.
Meni treba je previše. Ja možda 24 eura. To ništa nije. Pa da, ljudi, ja sam... Zašto? Zato što mi se guši. Rekao sam da nema čitova. I moram, jednostavno moram. Ništa uzimam. Ništa ne uzimam. Ladno, ljudi, moramo ovo. Izvinite, ljudi, ali... Morao sam, znači, to nije moguće. A da ne potrošim cijelu. Ljudi, grize me savjet zbog ovoga. Ali morao sam šta? Your game mode has been updated to survival. Set of game mode to survival. Sjajan, ja sam drapatan. Drom. Znači ja sam... Amigo, gdje si mali? Amigo, gdje si mali? Ora je to što je presmešno, nije to. Pap. Ne mogu više. Znači ne trošim ništa. Idem, šta ćeš? Čekaj. Sad sam spreman. Šta ćeš, a? Šta ćeš li, a? Šta ćeš, ono mali spawn. Šta ćeš, aj? Spreman sam. Aj, dođi, vidim šta ćeš. Hopa! Da idemo. Hop, šta? Izvini, da sam te umro, ali ja sam pobednik. Znači, ti imamo koliko je pametni. Izvinite ljudi zbog ovoga, ali moram jednostavno.
918.000. Znači, čim sam ja ovo kliknuo, onda se skeletoni izbili zbog 3 hita, ali... Halo, ne ti vidiš? Trebaš mi. Looting nas ovdje, halo. Da imam looting pa ja i dao. Ne, nemam ni 2 diamonda. Imam ni 3 irona, čak nemam. What the hell. Znači, gotov sam. Evo koliko imam ovo sad. Efekat 21. Mislim da bi ovdje završio epizodu ljudi u mojoj prelepoj kući. Niko nigdje neće da me čini. To je bilo to. Ljudi, ne mogu više da slušam ovaj glas. Pa ajde još jednom to kaže i lupit ću ti šamar. Ajde, samo da čitam jednom i gotovo. Ali grize me savjest. Mržim te čuća šopim. Ako sad kažeš taj glupi glas. Znači imala te njemu svijetu, znači gotov si. Evo ga, 3 i ja, lagano ide. Ljudi, samo jedan fali da laža. Mama! Ovo je nemoguće, stvarno. Ovaj kaže da ne znam. Moram nešto da uradim, ali to ništa nije ružno sam. Samo moram da uzmem nešto. Da uradim samo nešto, znači ništa drugo neću da uradim. Moram ono da uradim, ali neću da čitam. Nije čuvaj, previše treba. Moram da uzmem 3, 4, neću da uzmem to. Štit, ne, crossbow, ne. Ja sam se pitao zašto sam možda imati jedan. Zbog ovoga. 3, 4, sad. Šta? Adi. Grize me savjest zbog ovoga, ali moram. Malo grize savjest ljudi, ali moram. Moram se ljudi šta je.
Game od Z. Ne postoji Game od Z, nego Game od S. Your game mode has been updated to survival. O, Set up the game mode to survival. O survival. Sararazijam. Bralarazijam. Sad će da me grize staviti zbog ovoga, ali mržim. Previše me grize. Moram ponovno da idem u game. Bravo Luka, svaka ti čast. Kad smo već ovdje, svaka ti čast. To je bilo to što se tiče ovoga, hvala što ste gledali, vidimo se vrlo uskoro. Ćao! S